Beste dit. Pazi Špiro kako se makne. Špiro će se makne. Špiro ti se izmite iz motive. Evo ti ova više boli. Evo je Marko, boli se mene. Neću. Ja. A boli ja i. Ne, ti van, devo. Nemoj špice, nemoj špice. To ide gore. Ja! Bilo namesti šupe. Vi što slika je. Marine. Još tri. Tri. Kuća. Petra, daj vam. Daj vam. Ajmo, Bog. Daj vam. Daj vam, lopu. Petra, daj mu loptu. Još dva put, nemojte jebat. Aj, 2-1.